Stiže asfalt, kaže. Stiže. Samo što su oborili ogradu, tu pa ju neće naprave. Ovamo? Ne tamo, nego malo dalje. A dobro, će poprave. Eto, dobro, će ju naprave. A ovo? Kad bude neka će ju naprave, ali nema ništa toga. A asfalt? Asfalt super, svaka čas. Koliko čekate vreme? Ne znam, ja sam stanar ovde, ali kako se vreme čeka. Najstarije selo, ali evo ipak došlo jasno. Dobro. Stiže asfalt, da? Da? Dođe asfalt. Ja sam stojem pre vas, pa na mladicu treba. Dobro, ali za ovi mladi, dobro. Do sada je napravljeno. Da je napravljeno do sad, pa da živiš, a ono... Nekam, sve što naprave, sve je dobro. Sve što se napravi, dobro. Sve što se napravi. A ovi mladi šta kažu? Šefe, će doživjeti asfalt? Ne da povijem. Što? Nisi zadovoljan? Ne ja. A zašto? Pa kaži, imaš pravo da kažeš. Na koje selo... Imaš pravo da kažeš. Najkasno asfalt dobio. Kad je dobrodol dobio asfalt u svoje vreme, kad je bio prešen direktor ovija dobrodolaca u instituciju, od mene asfalt sam ubrdao. A što se da nema? Nema čoveka. A ovamo? Ništa bez ljudi. A? Mi da vamo pare tu, a vamo, vamo. Nije presen, nije presen, nije presen. A u... Sada, kom? U vijeća je gore, nema da bude asfalt. A zašto? Sada, nema pare. Pa koliko rade? To da završe, to je gotovo. A u vijena gore je od dobar da vam neće. Kaži mi, kako da se reši tamo do banjice? Rekata nije mala. Rekata velika do ovog zbora. Pa dobro li bar da se napravi neka bolja staza, da može ljudi da idu? Morali ću da osiguraju rekutu do zbore asfalta. Kako... Dobro, vama pred kapiju dolazi asfalt. Kako ona? Jeste vi odavde? Ne, ne, ja sam najgore će biti u školu. A stiže li do vas asfalt ili ne? Pa, ne.